Daj, Neni uzmi Hell 2. Moram mijatra i meni, jebika. Ako nađemo još... Jel ti imaš L1? A dobro, naćemo još, idemo još lutati. Slušajte me, jebo majka, ja ne mogu da vjerujem da nisam našao još ništa. Našao sam Neni, ovaj Scar sam mu dao, ali ja sam... Ali nemaš metaka, ali daj. Daj me. Imaš ti metaka? Pa nema. Imam M16 metaka. A ti imaš M16 kod sebe, jel? Pa ja. A daću ti 30. Hajde, daj. Mislim, daću ti 30 metaka. Ovoga, idemo. Hajde Cera, daj metak. Za malo da viknem čutite i ovaj došao pod mene. Ajde. Sodom! Morat ću vas smanjiti. Ja bi sto prije a brodom... pazi ovo sad. Hajmo mi brodom otići skroz iza military zone. Pa no to. U kućice. Pa hajde. Ako imamo gorivo. Evo, smanjio sam vas, ne mogu ozbiljno. Shit. Imam tamo... Čekaj, neki smoke. Imam jedan... Neka kolen da razgazim. Nemo moj da puliš prazim, šta go, ide. Što sve imao? To je 16 P. Loša ideja. Cerkli, kako? Znao sam. Ty, to je dvocavka šojt. Ty, stani, ne smari sada, molite, ne sada. Kuri me bolac, ne sada. O ne, slučajno sam ultabovo. O ne. Što mi na ruskom? Ja pa ruskom srpku što? Monci, tišina, upet sam, monci, tišina. Monci, ja bih zahtjevao tišinu, upet sam, top 5 sam. Ne mogu! Šojt. Nemoj, molim ti još malo da pucaš još, nemoj sada. Žbunje barem. Monci, mojemo s tišina u top 4 samo, znači mojemo s tišina za narednih 5 minuta.
Niko što da ne ide. Ne znaš tamo jeste, sve da pucam. Au. Ja sam u top 4, ne mogu ja još. Reci. Ne. Greška, strašna greška. Nije. Shit. Oh, kako je moje prednosti sada? Oh. Gdje me puca? Gdje me puca? Gdje me puca? Ajmo ga! Ajde, ajde, regeneriši se. Pobjeda! Pobjeda! Chicken dinner! Čućeš. Prije da će ti doći.